Se približila, javljam se iz Laponije direktno, jer želim da mi budete sretno. Žao mi je što ne mogu doći da vas vidim i poželim sreću, da vam donesem poklona punu vreću, igračke, knjige, smeha i sreću. Deda Mraz je, deco, vredan bio i poklone za vas pripremio. Znaj da ne može doći u novogodišnjoj svečanoj noći. Vredni su zato patuljci i mrazuljci bili, pa su poklone još na kući putili. Da, da, pre nego što sve zaveje sneg, ja se popnem na breg i tako vidim dete svako i znam koja su deca naročito dobra bila, koji na spavanje išao rano, koje zube redovno prao, koje mami u kući pomagao i koje svoje igračke raspremao. Eto, baš to naročito dobro dete dobit će novogodišnje pakete od mame, tate, bate i dete. Oni su od Deda Mraza, istina je prava, jer on sve vaše želje ispunjava. Tako je, da budete svi srećni, zdravi i razdragani, pa to je najvažnije sada, moji vragolani. Čuvajte zdravlje svoje, budite lepi i nasmijeni i nikada nemojte da prestanete da verujete u priče o meni. A ja ću uvek i kada vi veliki porastete, dolaziti i želje vam ispunjavati. Nekada me možda nećete prepoznavati, nekada ću dati mami, nekada ću dati tati, a nekada ćete paketić ispod jelke naći. Ali znajte, to sam bio ja i ta čarolija će uvek da vas obasjava. Hajmo sada, draga deca, hajde klinci i klinceze, što ste kao male breze, poželite svoju želju u veselju. A za deku iz daleka, za svaki poklon koja vas ispod jelke čeka, i za patuljka, mrazuljka, malenkost moju, opevajmo zajedno pesmu koju mi... Srećna nova godina! Thank you.